Da li znate koji je danas datum i šta smo nekada slavili na ovaj dan? Znam, kako ne bi znao. Danas je 25. maj, a nekad smo obeležavali dan mladosti. To je bilo davno, ja sam bio onda dete, ali bilo je kod nas u Adaševcima, im se štafeta dolazila, pa smo deca trčali i iz ruke u ruku predavali do podijuma gdje smo malu priredbu imali i onda je dalje išla, da bi 25. maja bila predana u ruke druga Tita i posle druga Tita je opet išla, eto, bio je splet. Svi su gledali, narod cijele Jugoslavije u to vrijeme, taj splet gledao i predaju štafete. Dan mladosti, ostaćemo večno mladi. Znamo, 25. maj je slavio se kao Titov rođendan, djeca se primala u pionire, eto, to je taj dan. Pa dan mladosti našeg slavnog druga Tita. Jeste učestvovali nekad u nošenju štafete možda? Ne, nisam, ali sam se sva naježila, jer kad se toga setim, mislim, to je nešto što se ne može zaboraviti. Pa danas je 25. maj, to je bio dan mladosti. U našem detinjstvu to se lepo slavilo, bio Titov rođendan, organizovane su proslave, centralne proslave u Beogradu, na stadionu Jugoslovenske narodne armije, predavane Titu štafeta. A mi mladi organizovali smo po našim celima, po našim gradovima, pa mogu reći da mi to ostalo lepo u spominju. Dan mladosti, da, ja znam da. Sećate tih proslava? Pa, imam godina, ali ne sećam se baš toliko tih proslava, ali znam da je to u Titovo vrijeme bilo toliko specifično da je cijela država slavila, da. Ne znam, stvarno, nemam vremena. Pa slavili smo, ali nije Dan Republike, šta je bilo? Dan mladosti, Titov rođendan. Titov rođendan, išla štafeta i kako ja sam u tom vremenu bila. Čut, ja mislim da je bilo lepše iz danas, a ne volim puno da komentarišem. 25. maj, pa dan mladosti, pobogu, pa da. Kako su vaše... Rođen dan i tako. Kakva su vaše sećanja na to vreme i na te proslave? Oj, divno bilo, Bože sveti, divno bilo. I ljudi bili drugačiji, danas su ljudi drugačiji, danas. Neka demokratija, to božnja. Što ne. Su pagalo nešto, ne znam. U moje vreme bilo je velika čast, dan mladosti. I onda smo nosili štafete i bilo je jako lepo. A mladost je jedna. Stvarno ne znam. Dan mladosti. Eto, sad čujem. Nemam, pa mislim da je Tito i rođendan i nešto je znam. 25. maj, dan mladosti. Tada je bio veliki slet u Beogradu, deca i sve za Titov rođendan. U stvari, dan mladosti normalno. I štafeta se predavala drugu Titu. Cela omladina i pioniri su učestvovali i ja sam učestvovala nekad u tome. To je bilo vrlo svečano i vrlo lepo.